Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Radoslav i u današnjem klipu vidjet ćete drugu zaštitu pšenice, to jest zaštitu klasa prvenstveno od fuzarijuma. Ako ste pratili moje klipove, vidjeli ste kakvih sam problema imao sa pšenicom, znači od setve pa nadalje moja pšenica nije izgledala nešto specijalno, ali pri prvoj i drugoj prihrani napomenuo sam da ću pokušati da uradim maksimalno sve do kraja, tako da sam rešio da poslušam vaš savjet da u ovoj drugoj zaštiti primenim i neka mikrobiološka đubriva, tako da sam ja malo istraživao i doneo sam odluku da uz ovaj standardan tretman rešio sam da uradim i tretman sa još dva preparata, Bacillomix Original i Gramino B. Sad, kako sam došao do tih preparata? Znači, jedan moj drugar ih je već ranije koristio, bio je prezadovoljan izgledom biljke, koliko je biljka bila zdravija, a također i prinosom, što nam je naravno najvažnije, ja to i pokušavam da povećam prinos, da što više izvučem iz ove pšenice, koja od početka, kako sam već rekao, nije bila bog zna šta. Ovaj preparat Bacillomix Original, inače, sadrži žive bakterijske ćelije, i koje su ujedno kao i stimulator rasta, a također pomažu i u azotofiksaciji. Za ovu drugu zaštitu pšenice koristimo čitav spektar preparata, znači počevši od lepka Inex, idemo fungicid Duet Ultra za zaštitu od fuzarioze klasa, Decis Expert insekticid i naravno mikrobiološko đubrivo Gramino B i Bacillomix. E, sad počinjemo mešanje ovih preparata. Znači, počinjemo sipanje preparata, krećemo od Inexa, lepka, i on je protiv pene, znači njega prvog sipamo. Znači, sljedeće sipamo Duet Ultra. Znači, nasuli smo oko 8,5 litara Dueta Ultra i deo malo jaču dozu 0,7 po hektaru. Na kraju sipamo Decis Expert insekticid. Ovaj Bacillomix, to ćemo nasuti na njivi, zato što moramo prvo da uradimo kontrolu. Znači, radit ćemo deo DNR će biti Bacillomixa i deo D će biti, da bismo mogli da izmerimo, da vidimo da li ima efekta ili ne. Ovo što sam ja za sada istraživao o tom preparatu, shvatio sam da bi on trebao da produži dejstvo ovog preparata za zaštitu protiv fuzarijuma, tako da nadam se da će se to i desiti. Ako padne kiša, trebalo bi da produži dejstvo preparata barem još nekoliko dana. Naravno, još bi to mnogo bolje bilo da sam ja na vreme taj preparat i prvi put koristio, znači da sam i u prvoj prihrani i u prvoj zaštiti koristio preparat, znači on bi bolje bi se razvio korenov sistem, biljci bi bili dostupniji i fosfor i azot i kalijum, ali nažalost ja to nisam uradio, ja sam tek sada rešio da to uradim, tako da sad šta je tu je, nadam se da će ipak popraviti nešto situaciju. Drugi preparat koji ću koristiti je Gramino B. Znači, kod njega mi je bitno da održava biljku zdravu tokom ove završne vegetacije i što povećava otpornost biljke na stres. Nadam se da će to pomoći pri boljem nalivanju zrna. Jer sad što se tiče kontrole, na jednoj njivi ćemo samo uraditi Bacillomix Original, a na drugoj ćemo uraditi Gramino B i Bacillomix Original. Pa ćemo, kada bude došlo vreme žetve, uporedit ćemo rezultate pa ćemo da vidimo šta se dešava i koje razlike će da budu u prinosu. Prva njiva koju prskamo, na njoj je sofru pšenica, ići ćemo 200 litara po hektaru vode. Znači, ovdje ću sada ćete da vidite kako ja inače radim. Na prvoj njivi obavezno napravim kontrolu gdje preskočimo otprilike 2-3 metra,
Pošto mi je ovde bilo malo žao, sad ćete vidjeti, ja ću ovde preskočiti do komšije, jedno metar i po, maksimalno dva, jedno 100 metara dužine, i posle toga, naravno, nastavljamo normalno prskanje. Ja sam to tako naučio od mog pokojnog strica i tako radim. I tako ću i raditi i u buduće. Evo, vidite kako to sad izgleda. Ova sorta trenutno što radimo je Sofru. Ona je malo ranije cveta, s obzirom da sam ja kasno sejao pšenicu. Model koji takođe imam, on još nije ni blizu cvetanja. Tako naravno da znate, ono, prskate kada bude 10% cvetalo, tek kad krene cvet, nemojte čekati da precveta, onda je gotovo. Evo, stigli smo na njivu na kojoj ćemo da uradimo ovaj prvi deo eksperimenta sa Bacillom X originalom. Znači, ovde ima 4 hektara. Mi ćemo jedan prohod, znači 36 metara otprilike, mislim 36 metara, oko hektar i po ćemo uraditi bez Bacillom X-a, a onda radimo ona 2,5 hektara sa Bacillom X-om. S desne strane će biti Bacillom X, da bismo mogli da znamo sledeće godine, Bože, da bismo mogli da znamo u žetvi šta je šta, da možemo da izmerimo, da bismo napravili ogled. Evo, napokon počinjemo, sipamo sad ovaj Bacillom X original. Znači, prvo dobro promućkajte. Naravno, znate, ova sva prskanja treba obavljati ili ujutru ili uveče. Znači, prvo dobro promućkamo, namestimo na mešanje i sipamo Bacillom X litru po hektaru. Znači, 2,5 hektara na ovoj njivi ostaje. Imamo još, radit ćemo na još dve njive koje ukupno imaju hektar i po, znači ukupno 4 litre treba na sud. Znači da nam ostane 6 litara. A da ti prska. Evo se vrlo. 7. Evo, kao što vidite, nasuli smo 4 litre Bacillom X-a za ova 4 hektara koja radimo eksperiment. Puštamo Bacillom X naravno u ovaj prskalicu i nadamo se da će sve biti u redu. Evo, vidite cvet, znači kao što smo rekli, na početku cvetanja se radi. Evo, vidite, mi smo sad ta 2,5 hektara uradili, što se tiče Bacillom X originala. E sada, nadam se da ćemo do mraka uspeti da uradimo i ovaj drugu njivu gde ćemo ići sa Gramino B, pa vidjet ćete detalje odande. Od sada pa nadalje, ostalo je još nekih 7 hektara. Sad ne znam da li ovdje možete da vidite, trebalo bi da se vidi kako se beli ova pšenica, to je napad leme. E, sada ćemo ovdje uraditi test
Znači, svuda sad nadalje prskam naravno s ovim Bacilo Mix originalom, ali ovdje ćemo pola njive uraditi samo Bacilo Mix original. Pola njive dodajemo i Gramino B, a sve ostale njive ćemo dodati i Gramino B i Bacilo Mix, zato što ću pokušati, pošto oni bi trebalo da izvuku, kako kažem, biljka bude zdravija i trebalo bi da bolje izgleda, da se oporavi bolje posle napada leme. Sada za preostalih 7 hektara sipamo ovaj Gramino, znači sipat ćemo pola litre po hektaru, znači 3,5 litre za preostali. Prvo naravno dobro ćemo da promućkamo. Nasuli smo Gramino. Sada ovu polovinu njive prskam naravno sa svim preparatima, znači uz standardni Duet Ultra insekticid dodajemo Gramino B i naravno Bacilo Mix original. Sada smo na njivi gdje je najlošija pšenica, a gdje je inače jako veliki napad leme, i upravo sada mislim da će ovdje doći do izražaja mikrobiološko đubrivo, to jest preparat koje ćemo sada oba koristiti, znači Gramino B i Bacilo Mix original. Mislim da bi oni ovdje u najlošijim uslovima trebalo najviše doći do izražaja i da poprave situaciju, kako bi pšenica dobila ponovo zdrav izgled i kako ne bi trpeo prinos. Vidjet ćete kako ću to da uradim. A inače možete, vidjet ćete iz drona snimke kako je pšenica pobelila i koliko je bolesna, to jest kako je napala je lema. Deo je sad krenulo sve kako ne treba. Prvo sam pokušao neki nosač da ofarbam za ovaj računar za prskalicu, pa mi je otišla farba u oko, a direktor je pod kaznom, nije mogao da pomogne. Ovdje možete vidjeti ovu lemu, evo vidite kako se beli pšenica, baš se vide prilično ovaj oštećenja, to jest to lema po lišću. Ja se nadam da će ovi preparati sve odraditi, insekticida će je uništiti, a da će je Gramino B i Bacilo Mix original povratiti. Evo vidite kako ona na ogumke, nju inače još zovu bolest u vratine. To je to. Prskamo i završavamo. Evo vidite, to je taj deo. Pogledajte sad tu fleku koliko se beli pšenica. Znači, napad je baš ozbiljan. Evo narode, kao što možete da vidite iza mene, oprskana je i ova posljednja njiva. Urađeno je sve ono kako sam rekao da ću uraditi. Uspeo sam, nadam se najboljem do žetve, da više neće biti nikakvih problema. Nadamo se dobrom rodu, dobroj cijeni. Hvala vam na gledanju ovog klipa. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte komentare, pišite vaše iskustva sa Jarmet prskalicom, pišite vaša iskustva ako ste imali sa ovim mikrobiološkim đubrivima korištenim u ovom klipu. To bi bilo to. Hvala vam na gledanju, vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!